Poštovani gledalci i dragi sportisti diljem Srbije, danas se ne nalazimo ni u kakvom stanu, danas se nalazimo u gajbi i poslovnom prostoru gospodina Mrnjole. Pa gospodine Mrnjola, vi ste svojim klijentima poznati po izuzetno ljubaznoj usluzi, tako reći, vi sve odradite za njih. Desi Megovane, brate moj napaćeni, jesi dobro? Dobro si. Naš slogan je... Radimo na tome da se uradite. Tako je, i s obzirom na to, možete li otkriti našim gledaocima koje sve vrste linija imate na lageru i kakvu robu uopšte nudite? Evo, brate, ima ova prva, to ti je takozvana čačkalica. To je neki čak, njen... Čak, to je ova ovdje. Šumadijski rock'n'roll, to je život moj. E, to je njen zvaničan naziv. Brate, ali ona po dimenzijama je ko čačkalica, ej, samo te čačno. A ova... Deblja, ovdje? Ta je dobra, to je boldovana, takozvana, CTRLB. Znaš, kao što recimo, šta ja znam, u supermarketu dobiješ ono 20% popusta ovaj, na sok ili bilo šta druga, e tako mi, tražiš da ti podebljamo, mi ti podebljamo i udri mišku. Da, skroz super. A ova dugačka, ona izgleda izuzetno privlačna. To ti izuzetno dugačka linija? Kako se zove ona? Magistrala. I bar se. Magistra, ali nije baš toliko debelo, to razvučeš onaj slavski stol, razvučeš i udri s kraja na kraj. Kapiram da ona ima neko jače dejstvo. Privid, sljedeća je prava. A kako je njeno cenjeno ime, nadam se da naši gledalci uspevaju sve da pohvataju. To ti je noga Goge Sekulić, Matovi, viš ti šta je to? M dugačka, M debela. A da, brate, iskaču ti osigurači u mozgu nje. Na postavu izvrći. Drva, kiču, ko kiropraktičar, ako samo izvučaš celu šš. A ova sljedeća? To ti je takozvana radna subota. Zašto radna subota? Radna subota, zato što ti pomaže da preguraš one dane. Da. Vidim, na sve ste mislili, moram priznati. Ako nismo, morali smo. Ovo, imaš ovu posljednju, vidiš. Šta je to, to ne liči na liniju uopšte. Sad će rista psihoza da vam kaže šta je to. A to ti je oktobar 2 za studentariju, razumeš? Za studentariju. A što oktobar 2? To ti je kad baš hoćeš da te nema. S njom možeš u Marvelove stripove komotno da ideš. To lepo brečiš na sto. I sam probrljaš glavu, ako sam probrljaš i gotov ispitni rok, 17 ispita, daj provereno. 17 ispita, doja. Vi sve pakujete za vaše korisnike. Naravno, ovim putem želim da pozdravim našeg dugogodišnjeg partnera, Đanija Staklo Resurs. Đani je naš brat. Đani, brat moj rođeni. Ovo je također sa poštom Smutalu, šaljamo pakete širom zemlje, može lično, može pouzećem, može u stvari samo lično pouzećem. Da li ti hoćeš da ja tebi nešto spakujem? Ma može, stvari ne moram da imam prilog. Poštovani gledalci, toliko za danas iz stana gospodina... Mrnjola. Ajde, 1 oktobar, 2, druže! Hoćeš uzimati? Ma ovo ću samo da ugasi kameru, spakujem neku obojnu kesu da se ne vidi to. Dobro, neka obojna, može Lili, okej. Okay.